Nije mi bitno ko si, šta si, koje si vere, nacionalnosti ili bilo čega. Najbitnije od svega mi je kakav si čovek. A da li ćemo mi da sedimo u studiju, kako zove ovde sad, gde stvarno je prelepo, ovo ti je Ma prelepo de ovde. bre, prelepa Pa meni se rupa, sviđa, nemoj bre, ja lažeš sam, pa narod, bre, ne, rupa pa čoveče, meni je to je lepo, što je. sirotinja, bre, što se kaže. Ne, stvarno si to lepo sredio sve. Da sedimo evo ovde, a ne moramo ovde da sedimo, možemo sedimo u nekoj šupi. Ako će tebi to da znači, ako će tebi to da pomogne, ako ćeš ti da se osjećaš bolje, ja sam i više nego srećan da dođem i da ti to, kako se zove, da ti pomognem da učestvujem i da mogu da kažem jednog dana kada ovaj podcast bude bio još veći, kažem, ej, ja sam bio tu i bilo mi je super i mnogo mi je drago da je uzlazna putanja. A što misliš da, aj sad da te pitam ovako, Ma nebitno za dobro, da. imena, nebitno za bilo šta, kakav je tvoj odnos prema mainstream medijima? Znaš kad kažem Pa mainstream dobro, mediji, znaš šta, znaš, dosta to su, ti... meni su, kad kažem mainstream, pričamo o medijima, udarničkim tim medijima i to, pa dobro, Udarnički, da, ono, pa znaš, ja da prvo sam, prebaciš kad se upali TV, znaš, pa ono, to su dobro, oni, znaš prvih kako, deset, ajde ja tako da sam u kažem. svima njima, kako se zove što se tiče U odnosu tih, na podcaste, u odnosu na ovaj format emisije, na primjer. Pošto, možeš da mi formuliš jedan put evo pitanje, molim te. ovako, bio si po belom svetu. Jesam. Pratiš situaciju koja je, na primjer, na zapadu i u Americi, ajde da kažemo, na primjer, kada reču o emisijama, ti imaš poznate podcaste, najpogledanije od bilo čega što je u mainstreamu, gde se otvoreno priča. Zašto ovde postoji problem da se u mainstreamu otvoreno priča? Zašto uvek tamo postoji neki gard ili neka, to oni zovu nekim kodeksima koji po meni uopšte nisu kodeksi. Zašto neko mora da bude uštirkan Pa ne da moram bi da se budemo... bavio politikom ili da bi Ja doprineo želim da narodu? kažem sledeću stvar. Odlično pitanje. Znači, zašto ja moram da budem, kako se zove, okej, ima naravno određene stvari gde moraš da se obučeš kao Tačno, čovek. tako je, to nema Da, ne šta. možeš da Tako odeš je, na nešto što tako je. nije. Ali opet kažem, ja sam čovek iz naroda. I meni je, kako se zove, meni je narod najvažniji. Znači, želim da budem dostupan svima, želim sa svima da mogu da razgovaram, želim da budem sa svima, želim da budem obučen kako nekome drugome, aj, znaš šta, doći ću negdje, izaći ću ljude, svi će biti u tre... A bit ću ja u trenerci, pa šta ću ja sad da budem, ne znam, u nekim modelima, nešto. Dok se zna za neke oficijalne stvari, jednostavno mora. Da. Ali zašto mora za tako neke... Znači, želim da me ljude, da me ljudi dožive normalno, razumeš, da ja, meni ne treba ništa, ja hoću da šetam, da idem, kako se zove, ulicom, da pričam sa ljudima, da idem na... Mislim, ne idem sad, to sad svima je to kao ide na pijac, ovo, ne idem, nikad nisam išao na pijac, ali bih volio, E, eto, kad tu budem kampanju, stariji, tu kampanja je, tu ti je to kad zagarantovana. budem bio stariji, da odem na pijac i to, ne, znaš, ne trebam i ne želim da budem sakriven od svog naroda, želim da budem Da dostupan ne svom želiš da narodu. budeš ono kao ustaneš, probudiš se, ulaziš u Škodu, izlaziš na posao, završiš s poslom, ulaziš u Škodu, ideš kući, Mislim, niko živ dobro, te ne vidi. ako to bude bilo, bit će tu dosta posla i svega toga, ali sigurno će se odvojiti jedan, dva dana u nedelji da može tako nešto da se uradi. Da možeš da budeš sa ljudima, da možeš... Da se bre, ne plašiš da izađeš u svoje ljude. Eto, vidiš što je problem. A mnogi se plaše. Pa dobro, to je njihova, ja ne. Ja ću izaći sigurno. Pa dobro, što ti nisi izgrešio, bre, ništa, Pa čovječ, ti si samo dobro. doprineo našoj zemlji, E, zato mnogi ja, su e sad grešni, što znaš. ti rekao, ja želim da doprinesem. Znači, ja želim da doprinesem. Meni je dosta da sedim kući, da gledam utakmicu Zvezda Olimpijakos i da se ništa više, kako se zove, eto, ne pitam se ništa, rešio sam da istupim ovako, istupit ću i samo jedno jedino razlog. Želim da pomognem svom narodu. Da počnem prvo ovako, pa da vidimo šta i kako. Jesi spreman na razočaranje? Pa, znaš kako, nisam, ja sam čovjek borac, razumeš, ajde, znaš šta, bit će tu, ljudi misle svašta, te da ovo, te da ono, ja sam najčistiji, znam šta hoću i uvek ću to da guram. Kod A. mene nema ni ovo, ni ono, znam šta neću, znam šta hoću, znam šta mi je neprihvatljivo. I preko toga ne idem. A šta ti je, na primjer, neprihvatljivo u Beogradu? Znaš, šta bi, ajde da kažemo, stavi omladinu koja je broj jedan i tu situaciju, da kažemo, tih mladih ljudi po strani, šta je drugo? Pa eto. Goruće pitanje, Pa mislim, infrastrukturno, jel postoji pa opet nešto, kažem, ne nisi mogu da se, urbanista, nisam urbanista, ne mogu, ali ali, šta bi ja više voleo? da. I verujem narod isto. Verovatno bi voleo više zelenih površina.
toga nam, to nam treba. Ja samim tim ćemo da smanjimo i ovaj, kako zove, zbog čega sam, sad se vraćamo na onu priču koju si ti, kad sam ja rekao da bi zatvorio centar grada, u smislu da bude to samo pešačka zona, pa da se to ozeleni, imaju te neke specijalne biljke, neke japanske, ovaj, kako zove, nisam siguran, koje manje više prečišćavaju vazduh, onda će samim tim da se ova emisija loših stvari će se smanjiti, manje će biti zagađen vazduh. Razumeš? Mislim da treba, to sam naravno u razgovoru sa nekim ljudima, mislim da, u razgovoru naravno sa nekim ljudima, mislim da bi trebali, da bi država trebala da da neke subvencije, te klizne, da ljudi promene način grejanja, da neki pređu na toplane, da neki siđu sa tih pelata i ovoga, kako se zove, uglja. Jel to pravi ozbiljnu emisiju u ovaj, loše gasove i sve živo i zagađenje? I da, dovede, i da dovedemo Gretu Thunberg ovde da nam drži predavanje. Pa ne, ne da mislim... Kaže, i da se lepe, to je već neki hardcore ekolo... Pa dobro, to je preterano, ali mislim da je ovo okej. Ovo je realna priča, jeste realna kažem, priča. Kad kažem klizna subvencija, mislim, eto sad recimo, primjer navodi hipotetički, ti radiš za radiš dobar posao, imaš dobra primanja i nešto. Iako sad će reći radim za Mosad, jebote. Ne. Dobra primanja imaš i sve, ovaj, kako zove, sve živo. Zašto ne bi ti sad ne želiš više da se na taj pelet, kako se zove, da se greješ i to želiš da radiš nešto drugo. E, zašto ti ne bi država izašla u susret i dala subvenciju da ti možda kupiš te neke fotoćelije ili nešto, te imaju novi ovi aparati, to gde možeš da, ovaj, kako se, da se priključiš na elektranu, da, znaš, gde možda ti pomogne da se greješ na drugi način, znaš, gde neće biti tih loših izduvnih gasova, da neće biti, i sam znaš da od tog peleta i od uglja je dobro, katastrofa. Dobro, ložilo se, loži se, ti svašta. I sad, kad kažem, eto ti, lupom sad, ne znam tačno... Ali imamo tu deponiju u Vinči koja je broj 1, na primjer. Pa dobro, i to treba da se reši. Pa imamo, to su ozbiljni projekti. To su stvarno ozbiljni projekti. A sam teo da ti završim za ove, šta bi radio što se tiče ovih kliznih subvencija. Aha. Znači, eto, ko je u boljoj finansijskoj situaciji, znači, lupam sad ako taj, to sad hipotetički pričam, ne znam tačno cene tih stvari, ako to košta recimo nekih 100.000 dinara ili tako nešto, da ti država da subvenciju od 30-40, a ti da doplatiš i da kupiš. Ljudima koji su, koji imaju, ono, manja primanja, veće porodice i to, možda i do 80-90% subvencije, znači da to menjamo. I to će samim tim će da se poboljša ta, ovaj, neće biti toliko zagađeno u gradu. Da. To je eto moj neko, ono... Dobro, to okay. Sam ja nisam došao do ovog rješenja sam, ja sam razgovarao s ljudima, to je ono što sam mi pričao pre, znači, ne znam ja sve, ali imam sa kim da razgovaram da bi došao do rješenja. Da, dobro, mi imamo veliku problematiku kad je reč o realnoj ekologiji, kad pričamo o realnoj ekologiji, ne mislim na ove, kažem, po Nemačkoj, što se lepe za asfalte, umrećemo jer krava prdi i to nešto. Ovo su realne situacije, kao što je realna problematika u Boru. Pa ti ću se složiti samo da je ovo što sam rekao sad realno. Tako je, kao što ću se složiti sa tobom, ako kažeš, na primjer, da iskopavanje litijuma na zapadu Srbije vrlo loše za celu zapadnu Srbiju i za zagađenje. Ja sam vidio ovaj, kako zove, da ja verujem svom narodu, vidim da se ljudi dosta bune oko toga i to sigurno da nije dobro. To, znaš, mislim, to je, ja nisam stručan u tom segmentu. Ja isto kažem, nisam stručan, ne mogu da... Ali vidio sam na što liči Južna Amerika. I onda kad sam vidio te slike, šta je? Znaš šta je meni važno? Meni je važno da vidim šta narod hoće. Tako je. Znači, ja, eto, tako to šta narod hoće i to, ja, ne znam ništa što se tiče litijuma i ne znam šta i kako, ali sam sigurno da bi bio uz narod. Ako narod to ne želi, jednostavno, nema, brate, zezaj. Mi smo niko i ništa bez naroda. A šta narod želi? Šta naš narod u Srbiji... A ima različitih... Želi, da kažemo, koji je neki opšti... Pa ja mislim da žele jedan pristojan život. Mislim da žele, ne žele da se stide, da izađu negde i to da zbog te cele, da kažem, eto, možda imaju neki ljudi problem sa tim finansijskim situacijama. I nema li u inflaciji ovoj? Pa i inflacija je velika i sve to, znači...